Twitter, a nekome za novu godinu možete da poklonite foto, RAM, album, ima tu različitih kombinacija, ukrasni, je li? Da, fotografisanje je danas onako baš na ceni, da tako kažem, svi to želimo, volimo i tako dalje. Kako nam se bliže praznici, lagano ali sigurno, tako se osjeća i ta novogodišnja čarolija, evo i raspoloženje je na nivou. I raspoloženje je tako, da. Još ako je naše okruženje bajkovito, a ljudi maštoviti i srećni, to je onda pun pogodak. Kako neke lepe uspomene nikad ne bi bile zaboravljene, tu su naši fotografi da ovekoveče svaki moment. Tako je, naš Milenko Krišan je u jednom takvom novogodišnjem ambijentu. Evo, Milenko je našao Deda Mraza. Jeste, ima već Deda Mraza svog. Nadamo se da je i želje smislio, ali i kutak za fotografisanje, Milenko. Da, samo fotografiju Deda Mraza sa jednim divnim dečakom. Dobro jutro vama, dobro jutro i svim našim gledalcima, a dobro jutro i gledateljki Sari, ako se ne varam, koja i čestitam i ja i na bebi i na dodatom prezimenu. A evo još jedan predlog za nju, da pored teretane, pored svega toga što se lepo izdešavalo, evo prilike da i taj jedan trenutak ovekoveči ovako jednom fenomenalnom studiju koji zaista fantastično izgleda, a o tome koji ljudi i u kolikoj meri dolaze kada su ovi praznični dani, jer razgovaramo sa Ibojem Balaš koja nas ugostila u ovom zaista prelepom studiju. Hvala vam na izdvojenom vremenu za naš jutarnji program i zaista ovo se ovako fantastično izgleda. Evo, rekli smo da dolaze ljudi sada kada su ovako praznici. Od kada vi krećete da fotografišete baš ovako ove praznične fotografije? Pa ovako, od 1. novembra nam je studio postavljen, baš zato da bi za neke novogodišnje poklone na vreme uspeli da se fotografišu i da poklone bakama, dekama, dragim osobama. Evo sad smo rekli, dovezali smo se na našu gledateljku koja je sveže udata koliko smo uspeli da čujemo, tako da je jedan takav ambijent i ova fotografija koja je onako jedan pravi simbol nove godine sa Deda Mrazom i malim detetom, taman lepo da dođe u ovoj studiji. Da. Tu smo, na raspolaganju smo, fino druženje je, klinci vole kod nas, imamo mogućnost i da ih dočeka Deda Mraz, da se druže i sa njim, a usput radimo te fotografije koje su za ceo život. Kako sve to izgleda sada? Evo, kad ste spomenuli Deda Mraza, da li se iznenadi Deda Mraz dođe kao iznenađenja, tako vi onda te trenutke hvatite neke slučajne, tako da trenutke, da kažemo, dok je igrao u tom. Da, da. I slučajne trenutke i malo nameštamo i vodimo ih kroz igru, kroz jednu pa kroz drugu scenografiju, pišu pismo Deda Mrazu sa željama, onda ubacuju u sanduče gde smo napravili adresu, sve da to izgleda onako lepo. Kako reaguju kada dođe Deda Mraz? Pa jako se iznenade, ima ko se malo boji, ali pridobijemo ih sa igračkama, sa nečim, tako da na kraju budu i u krilu Deda Mraza i igraju se sa Deda Mrazom. Jer ima i onih starijih koji vole Deda Mraza? Naravno. Družimo se i sa starijima. Imali smo, evo, već druga sezona, družili smo se i sa odbojkašima Vojvodine. To nam je izuzetno drago. I oni su velika deca. Kako je saradnja sa njima? Pa jako je lepo. I oni se opuste ovde, igramo se, zezamo se. Stvarno je bilo prelepo druženje. Je li za njih iznenađenje Deda Mraza? Nisu imali ove godine Deda Mraza, prošle godine jesu, ove godine nismo sa Deda Mrazom, malo zbog ove pandemije smo gledali da nas je manje u studiju, tako da to je to. Oni koji vas prate vide da uočavaju razliku zapravo, da uoče razliku da iz godine u godinu je drugačiji studio. Da stavljate akcent zaista na fenomenalnom ambijentu koji se ne ponavlja. Koliko je teško uopšte osmisliti ovako jedan ambijent da sa fotografije izgleda vrlo autentično? Pa radimo cijele godine. Čim se završi prva sezona, odmah se smišlja za sledeću sezonu. Radi se preko cijele godine svi ti detalje i osmišljavamo kako šta, da bi to bilo i drugačije, i kvalitetnije i sam proizvod fotografija da bude baš na
kvalitetu. Što smo mogli da vidimo, da. Sad nije da hvalimo. Na tome vodimo puno računa o tome da izdamo ovaj fotografiju fizički i da to bude baš kvalitetno. I koji je period sad izdavanja fotografija, idi to da kažemo, za neko koje je interes? 3 do 4 dana po poručivanju. A kada se zakaže, kako mogu da zakažu, koliko je to mora, nedelju dana, 2 dana ili danije? To već uveliko se zakazuje i decembar imamo već i popunjene vikende, tako da zakazuje na vreme. Da li fotografišete samo vikendom ili radnim danima? Kako mogu svim da... danima radimo, pošto ja isključivo samo fotografiju radim, tako da svim danima smo na raspolaganju. Znači, oni koji žele mogu da vam se javi nekoliko dana ranije da vode račun da budu brzi, zato što je decembar mesec popunjen i veliki broj ljudi želi da se fotografira ovako divan ambijent. Hvala. Jeste, tako je. Treba na vreme zakazati i to je to. Eto, dobro. I onda dođu ovde i uživaju ovom ambijentu. I ovde, da družimo se. Družite se kao što i mi ovde uživamo i družit ćemo se. Pa, eto, možda i mi iznenadimo sa nekim setom novogodišnjih fotografija. A Jovana i Dragane, evo, zar postoje lepši poziv da dođete posle jutarnjeg i da ovekovečite vašu ovogodišnju saradnju? Bilo bi dobro da nas sačekaš tu, Milenko, pa da imamo jednu porodičnu fotografiju, RTV fotografiju. Da, RTV fotografiju, da, to bi bilo odlično. Hvala, Milenko, na ovoj priči, lepo ste se raspričali. Da, ali i Deda Mraza bi bilo dobro da imamo, ali ne na fotografiji, već uživo, jel? Dobro. Posle jutarnjih ćemo otići da, Milenko mora dalje na sledeće uključenja. Ima posla čovjek, pa da. E, baš je lepa ova fotografija. Eto, tako nešto upakovati. Hvala.